definicija ćelija šta beše? Ćelija je najmanji deo organizma. Ćelija je, kako da kažem... Najmanje živo... Strukturna jedinica svakog živog organizma. Osnovna je jedinica građa svih ljudskih bića, ćelija. Jednoćelijski organizam. Ćelija je najmanja organizaciona jedinica svih živih bića. Pitagorina teorema. Kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbiru kvadrata nad obe katete. Kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbiru kvadrata nad obe katete. To zna svako da je. A na kvadrat plus B na kvadrat jednako C na kvadrat. A na kvadrat plus B na kvadrat jednako C na kvadrat. Zbir kvadrata nad katetama jednak je kvadratu hipotenuze. Koliko iznosi broj pi? 3,14 otprilike, imaš dosta decimala. 3,415 i tako dalje. 3,14. Kako se zove planeta Sunčevog sistema, čiji je mesec prirodni satelit? Ne znam. Mislim da je Saturn. Mesec. Čiji je mesec? Zemlja. Saturn. Prirodni satelit? Zemlja, pa da. A ne, a zar nemoj Saturn neki prirodni? Naša planeta. Zemlja. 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 Zemlja.